Ovo je drugi festival po redu, jeste mlada manifestacija Doma omladine, ali možda je i najveća obzirom na dužinu trajanja i na broj programa i broj izvođača i učesnika koji nastupaju na njemu i ima za cilj da promoviše slobodu u najširem smislu te reči, naravno uvek kroz umetnost, kao što i glasi da je umetnost majka slobode. Sloboda je veoma širok pojam. I jedan od najvećih aforističara svih vremena, Stanislav Iržilec, je rekao jednu lepu misao. Muzika slobode ne može se izvoditi na instrumentima nasilja. Danas nekako u ovom svetu krcatom nasiljem, u svakom smislu reči, ne mislim samo na brutalne obračune vatrenim oružjem, već i na razne pritiske koji postoje u raznim sferama života, prilično je hrabro i dragoceno govoriti o ovoj temi i neophodno, nužno je naravno govoriti o ovoj temi. Svakako, najznačajnije o tome što govore mladi ljudi, što se to događa u Domu omladine. Ja sam stranac jer nikad nisam postao deo. Ja sam varvarin. Zašto se smeješ? Moje poreklo, nekoliko naučenih manira. Ustani, šta to radiš? Prestani, Davide, dosta. Koje sam ja živio kada rekla si mi gotovo je, odmah sam popizdeo, plakao ko pička, molio te da mi se vratiš, a gledajte smo sad, ali lepe trenutke pamtiš. Skeptici su razvijali teorije o mogućem nastavku dešavanja. Volim da ponavljam delovanja koja deluju ljudski, ali ljudski, pa da rade ljudi, kao stanje leće u logori spred žene i tvoje male deci u Vukovarsku, Sremsku na vojne vežbe. Kao i uvek, znači, na svom pesničanju dovodimo pesnike koji su negde i afirmisani, ozbiljni pesnici u smislu da su objavljivani, ali takođe dovodimo i pesnike i pesničarke koje do sad nisu nikad čitali poeziju, nikad nisu objavljivali, možda im je ovo sad prvi javni nastup, dovodimo takođe i muzičare, tako da imamo i bendove, to je negde onako klasična forma pesničanja, imamo dve runde, u svakoj rundi pesnik čita po jednu pesmu i između su ti muzički predasi, odnosno bendovi sviraju. Baker Sinners, tročlani rock band iz Pančeva, čisti rock'n'roll, sloboda izražavanja kroz muziku i tekstove. Tekstove govore uglavnom o ljubavi. Umetnost je sloboda i sloboda je umetnost. Mislim da biti slobodan znači biti umetnik u ovom svetu.